Bog dragi youtuberi, drugog razmišljanja šta ću da snimam, jer iskreno nisam imao ideje. Odlučio sam na ideju koju sam vam obećao u prethodnom klipu, Yu-Gi-Oh! Dual Arena. Evo, malo prije sam provjerio, imam li dovoljno za bodinu, jedva sam dobio dovoljno za jednu bodinu. Da, pa igrica nije teška, da trebate usvojiti ta glavna pravila. Evo, uđemo ovdje u Dual Arena. Ne, u single play, najbolje vam je single play, ovo virtual arena, zato što ćete moći odabrati protivnika. To sam ja najčešće odabrao zato što u virtual arena vam je dati nekoga profesionalca sa, šta zna, od jedina Yu-Gi-Oh! Skill. Prvo je teško se dobijeti. Na prvo gledate što manje pobjeda. A to je znači da nema dobar skill, zato gledajte što manje pobjeda. Onda ne znam što da vam objašnjam. No morate se logovat, da to 100% trebate se logovat. Evo, ovo je moj jako dragi skill. A ne već. Možemo mi opet pobjediti. Nadam se da će ovo biti prvi video jer stvarno se žuri. Koje čudovište. Mislim da znate šta ću da odigram. Idem što više obrane se postaviti. Ovo mi je. Nasmo da je s tim. Da, to mi je jako pomoglo, jer kad je jedna moka testera, to ga vraća u ruke, to mi je jako pomoglo. Sad se nadam da ću uspjeti ovo brzo završiti, jer jako, kao što sam prethodno, kao što sam rekao, jako mi se žuri. Jer ovaj dvoboj je stvarno teški. Evo, aktivirat ću novu kartu. Možda ubacim u igru jedno čudovište. Šta ja znam, vidjet ćemo naći. Na idućem krugu se uništava, što je jako loše. No bitno da izdrži jedan da, pa ću li ga moći ubiti. A 100% neko jako čudovište. Yes! No, samo dalje da aktivisati sposobnost. Ovo je bio loš počet na stopnjom slijede. Au, kukule. Ne želim se nadati
A sam neću sve kratko. Ne. Evo, savršen. Tako ponavljam ga iz ruke pozivam. Je to dobro zato što mogu napuniti 2 čudovišta. Da. Žrtva to čudovište, to nije. No, kad je uništen, nema efekta, no, neka čudovište ima efekta kada je uništeno, pa to rijetko čudovišteno. Ovo neće biti dovoljno da uništim, njega na ovo hoću. A izgubit ću, no nema veze, jer ću da je malo demonstriranje. Ovoga moram obranu. Ali izgubit ću ovako i ovako. Dakle, ako postavim 3 čudovišta najbas. Da izvinim. A izgubit ću ovaj. Aj ne. Mrtav. Gostao sam da nije. Prosto sam gostao, tako bi sam bio rekao. Zato što ne možete 2 puta napada i ja ću isto u ruci, ja mislim. Aktivišem ovu kartu. Da malo dostavljamo. Pobudu zanimljivo čudovište iz ruke. Nije mi pomoglo, no nisam dobre karte dobiva, kako bi neki rekao. Nisu ti me karte, nego sreća. Sad mogu da uopštim jednu kartu. Kako uništio sam je? Gotov sam. A ništa, to je to, izgubio sam, no nema veze. Zato ste vi skužili kako se igra, nadam se. Ako neki ne znaju, uradit ću vam staviti još jedan klip. A eto, to je